Pozdrav ljudi, u današnjoj temi bit će veće izdvajanja za Ministarstvo odbrane i Vojsku Srbije. Naime, Tango Six je izjavio da je budžet Ministarstva odbrane, koji je sada veći za skoro 98,9 miliona evra, porastao je sa oko 787,8 miliona evra na 886,5 miliona. Da se uporedi vojni budžet i njegov rebalans, uočava se da je najveća razlika napravljena što se tiče stavki mašina i oprema u okviru funkcionisanja Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Prvobitno je bilo planirano da se izdvoji nešto preko 132,5 miliona evra, ali sada je predviđeno skoro 208,6 miliona evra, dakle razlika je preko 76 miliona evra. Ostali stavki vezani za vojnu tehniku, tu su sredstva za modernizaciju, naoružanja i vojne opreme NVO, koji su međutim smanjena sa oko 81,48 miliona evra na 65,62 miliona, a budžetski fond za NVO je takođe izmenjen. Povećan je sa 3,41 miliona evra na 10,04 miliona evra. Kao i u budžetu za 2020. godinu, ni ovog puta neće biti posebnih kapitalnih izdataka za Ministarstvo odbrane. Da se saberu izdvajanja za mašine i opremu, modernizaciju NVO-a kao i budžetski fond za NVO, dobija se značajna cifra od preko 284 miliona evra. Sa velikom verovatnoćom možemo pretpostaviti da će deo novca otići na već naručenu tehniku kao i poslove modernizacije koje su u toku. Stoji mogućnost da se deo ove cifre i predviđen za nabavku nove ratne tehnike, ali ne u toliko obimu kao prethodnih godina. Kao što već znamo, u periodu od 2016. do 2020. godine najviše novca, odnosno najveći deo od oko milijardu evra, potrošen je na kupovinu i modernizaciju vojnih vazduhoplova kao i nabavku sistema za protivvazdušnu odbranu. Od naručenog ostalo je da se isporuči francuski raketni sistem PVO Mistral, najverovatniji kineski sistem PVO FK-3, kao i lovci MiG-29 koji su na remontu i modernizaciji u Belorusiji. Što se tiče PVO-a FK-3, koje je predsjednik zvanično demantovao, iako postoje dokumenta sve crno na belo da smo ga kupili, mislim da je to on iskazao čisto da se ne bi dizala buna. Ipak čini se da u dogledno vreme neće biti više nabavki i da će se najviše trošiti za obnovu i modernizaciju tehnike kopnene vojske. Ako su zvanično najavljene dalje nabavke oklopnih vozila Lazar 3, samohodnih haubica Nora B-52 M15, u jedinicu su već stigle prva oklopna vozila BOV M16 Miloš, kao i komandno izviđačko vozilo BOV Kiv. Uskoro će uslediti isporuka artiljerijsko-raketnih sistema PVO Pasars. Od novih projekata tu je modernizacija tenkova M84, modernizacija borbenih vozila pešadije M80, modernizacija samohodnih haubica 2 S1 Gvozdika, uvođenje u naoružanje samohodnih višecevnih lansera raketa Morava, oganj digitalni i oganj modularni, kao i nabavka oklopnih vozila klase MRAP tipa M20. Tiče samog sistema FK-3, nadam se da to nije fake news i da će on zaista biti dostavljen Vojsci Srbiji. Hvala vam na gledanju i pozdrav!